Dobro jutro, želim još jednom, dragi gledalci. Prilistavanje dnevne štampe, ovako oko pola sedam, na to ste već navikli. Politički analitičar Stevica Deđanski i odgovorni urednik Kurira Rajko Nedić su moji gosti. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Dobar dan, obeležavate 3 godine postojanja Kurir televizije. 6. maja je zvanično datum 20 godina postojanja Kurira. Nekako ste sve to objedinili i danas smo tu da predstavimo i ovaj vaš besplatni primerak, evo ovoga jutra, besplatni primerak Kurira, pa čestitke. Hvala vam. Izgubili za sve ove godine u novinarstvu, u Kuriru, koliko čovek mora da ima tu žar, strast, da obožava svoj posao, da bi sve te nedaće nekako izašao kao pobednik i imao želju i dalje da piše, da radi, da istražuje. Pa upravo je to snaga. Tako je, pa ovo je potpuno nova dimenzija. Ja sam tu među starijim novinarima i urednicima. Što se Kurira tiče, na naslovnoj strani možemo da izdvojimo neke od izjava. Evo, Siniša Mali, ministar koji će mi biti gost u 8:30, kaže penzioneri u oktobru čeka povećanje. Ne, nisam ništa rekao loša. Nisam rekao loša. Penzioneri u oktobru, Ročane imaju bar 2 automobila i u tom smislu. Samo Beograd koliko je... Koliko je gust saobraćaj, a kamoli da to... Znate koliko treba Pupinu o mosti? Takozvanog Kosova, koji su se oglašavali na Twitteru, kažu da je Kurti zarobljen u prošlosti, da on živi u 90-im, da očigledno ne želi nikakvu vrstu dijaloga i ne traži se rešenje. Sam predsednik je rekao da očigledno je on taj koji želi rat, koji ne želi ništa mirnim putem da se reši. A on to više ni ne krije. Pa istina. Mislim, mi to sad kao otkrivamo. Situaciju onda ne razumemo koja je trenutno tačno naš urbani posao pred vama. Hvala, gospodine Deđanski, i vama. Slušamo najvažnije vesti, a potom nove teme u Novom jutru.